Jedan od osnovnih problema za početak bavljenja sopstvenim biznisom jesu finansijska sredstva. Veliki broj žena se ranije suočavao sa brojnim poteškoćama u početnom periodu svog poslovanja zbog ograničenih novčanih sredstava i kapitala. Morale su u velikoj meri da se oslanjaju na vlastito finansiranje u početnom periodu. Danas, sa ciljem razvoja i unapređenja ženskog preduzetništva, postoje i brojni fondovi za nepovratna sredstva, povoljni krediti i razni projekti koji svakako mogu da olakšaju ovaj period. Veliku podršku ženama preduzetnicama pruža i regionalna privredna komora Rasinskog upravnog okruga. Kada pričamo o ženskom preduzetništvu, možemo da krenemo možda od toga koliko je to aktuelno u svetu i u Evropi. Pa moram da kažem da smo mi u okvirima tih svetskih i evropskih standarda i u poslednjih 7 godina broj žena preduzetnica se u našoj zemlji povećao za 7%. Sad otprilike imamo negde oko 30% žena preduzetnica, ali ako gledamo u globalu, pojam žensko preduzetništvo je jedan širi pojam, to obuhvata i žene koje su na nekim visokim položajima, koje su direktorke javnih preduzeća, nekih ustanova, institucija, koje vode neke nevladine organizacije i one žene koje imaju sopstveni posao. I kada gledamo tako taj širi aspekt, znači to je negde otprilike broj, odnosno procena broja, jer s druge strane javlja se jedan problem jer se ne vodi rodna statistika uopšte, vrlo i teško to obraditi zato što većina radnji koje su registrovane na ženu može da bude samo fiktivno registrovana na ženu, a da pritom žena u tom biznisu nema nekih aktivnosti. S druge strane, firma može biti registrovana na muža, da pritom žena bude alfa i omega celog tog biznisa. Tako da, što se tiče te statistike, ona sad izgleda ovako, ali generalno to je, da kažem, eto samo neka procena. Kažem, ohrabrujuće je to što se u poslednjih 7 godina broj žena preduzetnica povećao, ali mnogo se i radilo na tome. To je bilo, da kažem, jedna vrlo aktuelna tema i deo privrede je mnogo bio, znači, okrenut ženama, mnogo se radilo i kroz neke programe koje su nevladine organizacije, privredne komore, to je privredna komora i druge ove agencije pokušale, poslovno udruženje žena pokušalo da kroz te programe na neki način da motiviše žene da se uključe i da započnu sopstveni posao. S druge strane, žene kada kreću u posao, one imaju taj problem jer je neka dvojaka uloga. One su žene, majke, domaćice i prema tim nekim podacima, odnosno prema procenama do kojih je u stvari došlo nekim istraživanjima, negde oko 50% poslova tih neplaćenih, tih kućevnih poslova više rade žene nego muškarci. S druge strane, mnogo je teže uskladiti sve te privatne obaveze i poslovne obaveze, pa je zbog toga opet, da kažem, i broj žena koje se okreću u preduzetništvu manji od muškaraca. S druge strane, žene su senzitivnije, osetljive, pa onda sve više kad kreću taj neki svoj posao, one unose i više emocija i više se daju, više se troše, tako da one su možda na neki način u nekom nezavidnijem položaju od muškaraca, ali s druge strane, žene uglavnom pokreću male biznise. Tipa, znači, mikropreduzeća do 10 zaposlenih, 99% ženskih preduzeća je tako, znači sa 10 zaposlenih, ali s druge strane žene sve češće i češće zapošljavaju u svojim preduzećima samo žene. To su neki podaci, da kažem, što možda su malo drugčiji nego u nekim preduzećima gdje se na čelu nalaze muškarci, ali prosto situacija je takva. One na neki način vole da su okružene ženama, ali s druge strane, prema istraživanjima, znači do kojih, prema rezultatnim istraživanjima, znači koje su dostupne na internetu, stoji da žene prosto zbog nedostatka vremena i zbog, da kažem, eto, atmosfere i tog neprijatnog osjećaja da se nalaze u poslovnom svetu koje okružuju muškarci, vrlo često ne vole i ne prate sva ta neka poslovna dešavanja mimo posla, tipa ta neka druženja
i okupljanja, ali i češće ređe koristite ta neka svoja poznanstva, a moram da kažem da je to jako bitno u svetu biznisa, da zbog umrežavanja i povezivanja. Ali opet kad se pogleda, žene više vole da imaju ženi za sebe, da imaju te neka svoja ženska udruženja, pa se žene sve češće odlučuju i da se uključuju u ta ženska udruženja. Kao što sam rekla, okreću se uglavnom uslužnim delatnostima, jer i generalno sredstva finansijska sa kojima žene u našem društvu raspolažu su ograničene. Doduše sad tu ima dosta nekih fondova, nekih subvencija koje naravno su namenjene samo ženama ili su namenjene, znači ili imaju tu neku opštu namenu, opet žene mogu da ih koriste, tako da su one, da kažem, u današnje vrijeme malo, da kažem, više su ta finansijska sredstva dostupna, ali one se opet, da kažem, više opredelju za uslužne delatnosti jer su ulaganja manja i početni kapital za uslužne delatnosti je manji. S druge strane, to ima i neki negativan efekat jer se ženska biznisi, da kažem, u 10% procenata zatvaraju više nego muškarci, baš zbog toga što je u tim nekim uslužnim delatnostima konkurencija velika i tu ostaju fluktuacija tih zatvaranja preduzeća jako, da kažem, velika. Postoje još neki interesanti podaci kada je u pitanju žensko preduzetništvo, a to je da žene koje kreću u taj neki poslovni svet i koje započinju sopstveni biznis, oko 80% njih, znači, je već imalo iskustva u radu na tim poslovima. Onda 80% njih se isključivo, ali isključivo bavi i prode svoje proizvode i usluge na lokalnom tržištu. Znači, uglavnom samo 20% njih ima tu, da kažem, snagu, energiju i hrabrost da na neki način tu svoju uslugu prenese i na, znači, celu zemlju, a još, da kažem, manje njih da taj svoj posao, znači proizvod ili uslugu, proda u inostranstvu. Kao što sam i malo pre napomenula, u 73% znači u ženskim preduzećima, uglavnom u 73% ženskih preduzeća zapošljava samo žene. Znači, žene i žena je vlasnik i plus zapošljava samo žene. Onda, kada je u pitanju to neko obrazovanje, moram da kažem da srednja škola je neki minimum koje te žene koje započinju sopstveni posao imaju. 82% tih žena koje započinju sopstveni posao žive u gradu. Moram da kažem da godine starosti žena koje se bave preduzetništvom su negde oko 43 godine i 71% tih žena je u braku i 76% njih ima i porod, odnosno decu. Ne, to je nešto što treba naravno uskladiti. Takođe je jako interesantno kada je u pitanju žensko preduzetništvo da je većina tih žena preduzetnica u Beogradu, u Vojvodini, u Šumadiji i Zapadnoj Srbiji. Što se tiče, znači, Južne Srbije, taj deo naše zemlje još uvek nije, žensko preduzetništvo tamo još uvek nije, da kažem, zastupljeno u onoj meri u kojoj je zastupljeno i u drugim, znači, delovima naše zemlje. Kada su u pitanju opet te delatnosti, rekla sam malo čas da se najčešće opredeljuju za uslužne delatnosti i uglavnom su žene se nalaze na čelu raznih udruženja, nevladinih organizacija, uglavnom otvaraju knjigovodstvene agencije, revizorske agencije, konsultantske usluge. I na kraju se bave i uslužnim delatnostima tipa ugostiteljstvo i, znači, uglavnom se slabije opredelju za, znači, preradu nekih proizvoda i slično. Ali, da kažem, danas je malo pošto, eto, dosta se radilo na tome, došlo je do ohrabrenja žena, pa ih sve više danas imamo u tom nekom IT sektoru, više ih imamo u tim nekim marketinškim uslugama, više ih imamo, naravno, i u bankarskom sektoru. Znači, Alibaba je neko ko je se vodio tom logikom i 52% žena su zaposlene, znači, u njegovoj kompaniji. Takođe, moram da kažem da smo mi u regionalnoj komori i već odavno prepoznali taj, da kažem, problem i pokušali da, znači, počnemo da se bavimo tim ženskim preduzetništvom, pa ja mislim da već 10 godina unazad aktivno smo kroz Centar za žensko preduzetništvo promovisali naše žene preduzetnice, pomagali im da kroz određene neke seminare, B2B susrete sa nekim drugim preduzetnicama, da one steknu iskustvo, da naprave kontakte, što ja mislim, da kažem, u poslovnom svetu jako bitno. S druge strane,
da ih na neki način podržimo, što je njima jako bitno u ovom svetu, kada se osjećaju da su u svetu, u poslovnom svetu gde dominiraju muškarci, jako bitna je ta podrška da se one na neki način kroz primere drugih uspješnih žena i kroz primere drugih tih uspješnih ženskih praksi na neki način motivišu da se osjećaju jednako i da dobiju želju da se i one bave time. Ja bih samo nabrojala neke aktivnosti koje smo mi radili ovde u regionalnoj prirodnoj komori, to su pre svega imali smo jako dobru saradnju sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, bilo je tu više seminara vezano za žene preduzetnice, one su tu mogli da steknu određena znanja kako da prodaju proizvod, kako da nastupaju na raznim sajmovima, bilo je tu nekih osnova finansijskog menadžmenta koji je bio dostupan na osnovu toga, oni bi uspešnije mogli da vode svoje kompanije. Ono što je činjenica jeste da se žene okreću biznisu zato što ostanu ili bez posla ili im je to jedina alternativa. Ali u principu one nemaju dovoljno znanja, nemaju dovoljno podrške i zbog toga je jako bitno da se prepoznaju i da se uključe i dođu u neku ovakvu instituciju kao što je Privredna komora. I na taj način ovde da steknu kroz određene edukacije potrebna znanja da bi mogli naravno da taj njihov biznis u nekom narednom periodu raste i da opstane na tržištu. Ono što je, da kažem, karakteristično to za taj baš ženski biznis jeste da je otprilike nekih 10 godina, da kažem, ključno za tu kompaniju u vlasništvu žena da je 10 godina neki rizik da ona može da propadne, ali generalno posle 10 godina to su kompanije koje stvarno prerastaju u, da kažem, ogromne i jako uspešne firme. U početku se to žensko preduzetništvo ogledalo samo u tome što su, na primjer, porodice koje su se bavile određenim poslom, nisu imale mušku decu, nisu imale muškog naslednika i onda su svoju žensku decu stavljali na čelu tih svojih poslova da bi one nastavile da se bave time. Međutim, danas je, da kažemo, moderno svetu drugčija situacija, žene imaju svu podršku, kako znači, svih institucija i prosto na neki način kroz ovu promociju koju mi radimo i koja je danas aktuelna, mogu da se stvarno motivišu da rade to što vole i žele. Mi ovde kad neko dođe i kada kaže želeo bih da započnem neki sopstveni posao, pođemo od toga šta on želi, šta on zna da radi i kada dobijemo tu neku ključnu informaciju, onda ih savjetujemo u kom pravcu trebaju da se i edukuju, gde trebaju da i na koji način do finansijskih sredstava mogu da dođu. Tako da kažem, mi smo ovde podržali veliki broj žena i meni je jako drago da, ne znam, ti 10 godina unazad koliko radimo na tim poslovima ženskog preduzetništva, da stvarno uvek imamo ove nove, neke nove, znači, zainteresovane, a s druge strane tu su i one žene koje su počele s nama od starta i uvek su voljne da pomognu i da izađu u susret tim novim mladim ženama kroz neko to svoje iskustvo i znanje koje su stekle u poslovanju. Naravno, ima i onih koji započnu posao, pa taj posao propadne, ali naravno, opet, uz neku podršku i motivaciju, one shvate da gde su pogrešili ili da to možda nije bilo za njih, pa započnu ponovo neki novi posao. Mi smo, kao, da kažem, komora imali i tu seriju edukacija vezano za drugu šansu, za sve one kojima je biznis propao, prosto treba dati tim ljudima jednu novu šansu. Takođe, kroz Centar za žensko preduzetništvo bili smo prisutne na svim konferencijama ženskog preduzetništva u celoj Srbiji. Okupljali smo mnoge žene ovde kod nas, a nešto što bih ja posebno istakla, to je šta mi već radimo godinama i tradicija, to je 8-martovska izložba ženskog preduzetništva. Ove godine smo imali, da kažem, eto, tu sreću da je Komora Srbije prepoznala tu našu aktivnost i da su žene iz Komora Centralne Srbije bile prisutne baš ovde kod nas na tom dešavanju ove godine. Jako je bitno da se te žene prepoznaju, da se umreže, da razmene iskustva, to je, da kažem, od jednog neopisivog i velikog značaja za njih, jer one samo na taj način mogu da
da skupe, da kažem, te neophodne informacije iz koje su trenutno na tržištu, iz tog nekog iskustva tih žena koje već ili rade ili su u sličnim tim nekim poslovima koje su, znači kojim se one bave. Eto, kada je ta Sumartovska izložba ženskog preduzetništva u pitanju, kakva su iskustva preduzetnica i kako se to protekne? Pa, uglavnom, cilj tog našeg 8. martovskog druženja jeste da na neki način ispromovišemo te, znači, proizvode koje proizvode naše preduzetnice, ali pre svega i da se družimo, da malo razmenimo iskustva i da malo obeležimo taj naš zajednički praznik. Da kažem, ove godine smo imali tu sreću da su tu bile prisutne i koleginice iz drugih komora iz centralne Srbije, a i njihove preduzetnice. I na neki način sam osetila i kod njih da im je to, da kažem, to dešavanje jako interesantno, jer žene prosto vole da razmene iskustva, to im znači, i bilo je tu žena koja se bave istim delatnostima, ali nijednog trenutka se nisu osetile ugrožene ili kao konkurencija. Mislim, sastanak koji je bio nakon toga, otvoreno su razgovarali o metodama rada u svom biznisu, tako da svako je tu mogao samo da na neki način izvuče dobrobit, to jest da se upozna sa načinom rada konkurencije i da možda, eto, ili to primeni ili ako nešto smatra da je kod njih bolje, da to primeni u svom poslu ili da na neki način to da ukažu konkurenciji gde je greška. Mi smo, ja unazad, verovatno 10 godina takođe radimo Dan devojčica, to je projekat koji je pokrenuo GIZ. Mi smo, kada se taj projekat završio, nastavili sa tom praksom. Obeležavanje Dana devojčica jeste cilj cele te aktivnosti, jeste da se devojčice opredele za neki posao koji će raditi u budućnosti prema svojim afinitetima, željama i voljama, a ne samo na osnovu tih nekih, da kažem, prostih primjera prakse, eto, podela poslova na muške i ženske. Znači, opet, bez obzira na sve to, imamo jako uspešne žene koje su, da kažem, eto, u nekim tipičnim muškim zanimanjima. Mi smo kroz taj period ovde imali ženu vatrogasca, ženu policajca, obućara, ženu vinara i tako, ta neka nespecifična zanimanja koje su za žene. Ja mislim da je to dosta dobro delovalo na sedmaki i osmaki koji su slušali tu priču, da prosto da bi uspeo u nekom tom svom poslu moraš da imaš pre svega volju, želju i znanje, i da to nešto što je podela, dalje, prosto ne postoji podela na muške i ženske poslove. Mora posećuje i razne sajmove, pa koliko se žene odazivaju tim pozivima i koliko one uzimaju učešće na sajmovima? Pa moram da kažem da iz tog nekog mog iskustva, žene su uglavnom, 50% žena se, kada krenemo, znači, neki sajam ili prosto, i da li je poseta ili izlaganje, oko 50% žena je prisutno na sajmovima. One to vide kao svoju šansu i to znaju vrlo lepo da iskoriste. Moram da kažem da su u tim nekim aktivnostima sajmskim možda čak i vrlo i aktivnije nego muškarci, onako radoznalije su, stanu kod svakog štanda, pogledaju, slikaju, snimaju, vide, da bi to sutradan iskoristile. I razne obuke i razni seminari mnogo znači ženama, vi ih često i organizujete. Pa da, ja samo želim sad da kažem, sve seminare koje imamo ovde u komori mogu podjednako da pohađaju i muškarci i žene, a s druge strane to su plus, znači, neki seminari edukacije koje su namenjene samo ženskom preduzetništvu. I moram da kažem da je za, znači, jun mesec planirana bila trodnevna obuka vezana za žensko preduzetništvo iz projekta koji je podržan od fonda B92, ali zbog ove novonastale situacije sa COVID-om, ja se nemamo još potvrdu da će se taj trodnevna obuka održati. Verovatno će biti možda odložena za jul ili tako, znači neki drugi vremenski period, ali svakako ove godine imamo u planu da održimo tu trodnevnu obuku za žensko preduzetništvo, koje će, znači, žene
i zainteresovane koje su već preduzetnici, one koje žele da započnu posao, na neki način edukovati, znači od onog dela ovo želim da radim do onog dela kako da nastupim na tržištu i da prodam taj svoj proizvod ili uslugu koju želim. Ono što ste pomenuli da je 82% žena koje se bave preduzetništvom iz grada, kakva je situacija sa ženama sa sela? Pa, naravno, zbog prosto tih nekih tradicionalnih modela ponašanja, kao što ste videli ti podaci koji kažu, žena preduzetnica je manje na selu, ta neka uloga tradicionalna žena na selu se i dalje zadržala, ali ja mislim da se i u tom delu, eto, kroz te neke motivacije koje se dobijaju i finansijske, u finansijskom delu i da kažem u edukativnom delu koje se tiču vlasnica poljoprivrednih gazdinstava, da sve više i više žena se opredeljuje da znači, na svoje ime registruje poljoprivredno gazdinstvo na selu. Kakva je situacija na teritoriji Rasinskog okruga? U Kruševcu ima preduzetnica, ali kada su okolna opština u pitanju, kako to stoje stvari? Pa, nema, da kažem, tu nešto mnogo odstupanja. Kruševac ili region, otprilike je to ta cifra, znači negde oko 30% žena su preduzetnice u Rasinskom okrugu, ali moram da kažem da mi kao komora pokrivamo ceo Rasinski okrug i da sam vrlo onako, da kažem, bila pozitivno iznenađena koliko tih žena iz okruga, odnosno iz okolnih, iz opština u našem okrugu dolazi kod nas i prosto prihvata ovu podršku koju mi kao regionalna komora pružamo. Ja sam jedne godine kad, sad više nisam sigurna koja je to godina bilo, jednu vrlo uspješnu preduzetnicu iz Brusa promovisala i ona je dobila nagradu Cvet uspeha za ženu Zmaja ove godine. Prošle godine smo Petar Fashion novinovali i oni su isto dobili tu nagradu kod udruženja poslovnih žena. Znači, mi na neki način prepoznamo te uspješne žene i želimo da ih i kroz te neke nagrade motivišemo i nagradimo. Posle završenog fakulteta za fizičku kulturu, Nevena Trifunović nije uspela da pronađe posao u struci. Otišla je kod strica u Austriju i tamo dobila ideju za započinjanje sopstvenog biznisa. Otvorila je perionicu veša. Počela je skromno sa svega par mašina i tri radnika, da bih tek posle desetak godina uspela da razvije i proširi posao. Danas može se reći da je na pozitivnoj nuli i da je uspela da prebrodi sve poteškoće koje sopstveni biznis nosi sa sobom. Koliko dugo ste već postavili sve sopstveni biznis i kako su bili vaši početci? Ja sam svoj biznis krenula 2010. godine. Početci, kao i u svakom poslu, su jako teški. Prvo je bilo to nova delatnost u gradu, a druga stvar je bila u tome što nisu postavili perionice i samim tim ljudi nisu imali naviku da nose stvari u perionicu. Bilo je jako teško, ali vremenom smo to napravili da ljudi imaju naviku da dođu, ali početak je bio jako teško. Što znači da kažete jako teško? Težak zato što u našoj zemlji ne postoje nikakve subvencije za mlade preduzetnike, za mlade preduzetnice koje žele da se bave nekim poslom i kad imaju cilj, jako je teško izboriti se doći do sredstava. Ja do sredstava nisam došla nikakvim putem subvencija, samo sam došla iz ličnih sredstava, tako da taj početak je bio jako težak. Aplicirala sam za subvenciju samo za zapošljavanje. To se apliciralo tada 2010. preko opštine i biroa zapošljavanje. Ja nisam dobila, zato što nisam uradila dovoljno dobar biznis plan, tako da sam morala da krenem iz onih sredstava koji sam imala tada tog trenutka. I to je bilo jako teško, jer krenuti od nečega što prosto nemate i graditi firmu sa jednom mašinom, dve, to je stvarno bio velika hrabrost. Žene, ja mislim da je najveći problem u ženskom preduzetništvu zato što žene kod sebe imaju malo više emocije i onda svakav taj neki posao doživljavaju emotivno. Tako, mi koliko smo veliki borci, toliko znamo i da posustanemo jer nas te emocije lome, ali mislim da možemo podjednako jako da se nosimo kao muškarci samo da nema tih nekih padanja u smislu emocija, da budemo malo jači, mislim da bi bili ravnopravni sa muškarcima. Koliko su velike prepreke što se tiče finansija, kredita?
Realno su velike prepreke, zato što, opet kažem, preduzetnik u našoj zemlji nema nikakve prava na neke kredite, ti krediti su jako nepovoljni, dok nismo neko veće preduzeće ili neka velika kompanija. Tako da, što se tiče kredita, ja nisam imala povoljnosti. Sve sam se trudila iz sopstvenih sredstava, ono što sam zarađivala, tako sam i ulagala. I smatram da to nije baš pravi put, bilo je jako teško zbog toga. Koliko je važna podrška okoline i ko je vama bio najveća podrška? Moja najveća podrška je bila moja porodica. Bez moje porodice ja verovatno ne bih bila ovde gde jesam. Najveća podrška je porodica u svakom pogledu, ali što se tiče okoline, ljudi su me jako podržali zato što im je bilo simpatično jer se bavim nekom delatnošću koja tada nije postojala. Tako da je to bilo i simpatično, iako su ljudi lepo reagovali i oni su sad meni, da nije njih, ja ne bih bila ovde sad sa tobom i pričala o tome koliko je, kako je biti preduzetnik u Srbiji, preduzetnica. Tako da mislim da bez podrške okoline ništa ne možemo da uradimo. Da li smatrate da je ženama početnicama u biznisu potrebna neka edukacija, zatim redovanci, jeste li pohađali nešto? U ženskom biznisu i uopšte u bilo kom biznisu su jako potrebno imati neku vrstu edukacije, tako da edukacija, ja nisam bila na nikakvoj edukaciji, tada nisam smatrala da je to pravi put, dok bi sad drugačije sasvim reagovala i prvo bi mi bilo važno da gledam neko, gledala bi ko bi mogo da me edukuje i da napravi od mene neko što, pa u početku da mi bude malo lakše. Smatram da su radionice vrlo bitne. Ja nisam, kažem, imala, ali sada da krenem, ja bih se posvetila nekoj radionici, jer sve što čovjek nauči svakog dana je dodatno i ono nešto što nam je potrebno za svaki dan. Bilo što da naučimo, danas smo bogati, tako da svako ko želi da se bavi biznisom bi trebao da se edukuje na bilo koji način, pa makar ispitivo tržište i šta je potrebno tržištu da nešto novo stvori, a ne da kopiramo druge i da otvaramo nešto što već ima u gradu. Tako da mislim da i sa te strane edukacija je jako bitna. Što se tiče vaše radnje, vi ste ovaj model ne pripisali švajcarski? Ne, u Austriji sam videla, da. U Austriji sam videla pre 10 godina, kad sam završila fakultet, ja sam slučajno videla neku perionicu koja je bila zatvorena tada. Ljudi su uložili mnogo para i to nije prosto krenulo da funkcioniše. I tu perionicu sam ja videla tamo i tako mi je pala na pamet perionica i toga nije bilo u gradu. I iskreno, vizualno mi je ostalo u glavi to što sam videla u Austriji, ali to ovde nije moglo tako brzo da se napravi. Ali u suštini krenula sam i ovog nije bilo u gradu. Ove delatnosti nije bilo, novi način na koji ja radim. Da li smatrate da su u biznisu žene uspešnije od muškaraca i koliko je rada za to potrebno? Mislim da smo ravnopravni sa muškarcima. Pa to je ono što smo malo pre što sam pomenula, da žene su jako elokventne, jako i žene kad nešto zacrta, ja mislim da svaka žena može da ispuni svoj cilj. Samo smo možda različite u tome što su muškarci možda imaju više vremena nego žena koja ima i mora se bavi više svojom porodicom, dok muškarcima je jako lakše što se toga tiče, ali mislim da smo skroz ravnopravni sa muškarcima. A ima li u razlike u odnosu sa poslovnim partnerima kada se pojavljuju žene na čelu nekih? Pa ima, ali ja to opet sam imala lepe iskustva. Mene su ljudi prihvatili zbog moje mladosti, zbog moje upornosti i stvarno su svi imali reči hvale prema meni jer videli da sam ja neko ko voli da radi, a rad se svuda poštuje. Ne znam koliko je vaš radni dan trajao. Pa 12 sati do 14, ali dobro je kada 12 sati budem na nogama, to je onda dobar dan bio, do 14 sati sam dnevno na nogama i imam mnogo obaveza kao i svako ko se bavi privatnim poslom. I kako balansirate između privatnih i poslovnih obaveza? Pa eto, pomažu mi moje divne devojke koje rade sa mnom da me zaštite posla kog bi trebalo možda da im pomognem, tako da što se tiče mojih radnika imam punu podršku moje porodice, uklapamo se nekako, jako je teško, ali bitno je da meni porodica i ljudi koji rade sa mnom, moj tim je uvijek, smo jedni za druge tu. Moramo da spomenemo da radnje postoje samo u Kruševcu, već i u Trsteniku. Da, u Trsteniku, u Kruševcu imamo dve radnje. Imamo novu lokaciju Kosančićevoj 19 koju smo se skoro proširili i preselili. Imamo u Cara Lazara 187, to je u Staroj Čarši i u Trsteniku na glavnoj ulici Vuka Karadžića broj 20, tako da to su tri radnje.
i tako rasporedili smo malo da obim posla jednom trenutku bio baš veliki, tako da smo morali da rasporedimo i da ljudima prosto bude lakše. Da. Koji su udarni meseci? Udarni meseci je sad septembar i oktobar, kada ljudi čiste kuće, pripremaju za zimu, tad se čiste kuće, ćebad, zavese. Septembar i oktobar su uglavnom nama, i kad nije bila ova situacija svadbe, kada imamo puno, onda ljudi tako kod nas čiste košulje, odela i uglavnom cvetić više nema sezonu, mi uvek imamo posla, tako da hvala svim divnim ljudima koji imaju poverenje u nas.